Od Boga je dar biti drugačiji, biti svoj i poseban. Ako si prijatelj, ti ćeš razumeti i takvog me prihvati. Iste na stvari bole, ja smijem se i plačem kao ti. Ne okreći glavu, upoznaj me, kad bude teško pomozi mi. Lako je, lako je otići, zar ne? Lako je, lako je kad ruši se sve i čini se da nema niže. Hrabro je ostati i bori se sve. Tek sam se malo pre probudila. A sinoć sam odmah zaspala koliko sam bila umorna. A evo, spremim se za školu, još knjige da spakujem i kreću. Pa, obukla sam onu suknjicu i oni plavi duk što si mi spremila. Pa ne mogu sad da pričam, tata mi spava. Bio je cijelu noć u čitaonici. Ne znam da sam s Aleksom, samo me dovezu do kuće. Pa Tika kaže da to nije ništa sigurno. Jeste, pomirila se s onim njenim dečkom. Pa dobro, Anja, ali neka je izmišljen, to i nije dečko. Dobro, šta da radim? Pa Višnja kaže, bebo, samo uvereno, ja baš znam kako je. Da ja njega pozovem da izađemo. Ma da li si ti normalno, čoveče? Pa šta ako me odbije? Dobra, Anja, hajde, ne mogu sad da pričam, pričat ćemo u školu. Hajde, ćao. Tata, ja moram da idem. Koji ste vi, carevi, ljudi? Ej, spasli ste me, bre. Dobro, ne moraš da nas ugušiš ako smo te spasli. Ej, ljudi, platit ću vam za ovu svirku, mislim, kao tati. Pa si sam skupio neku kintu i plaćam vam. Nema frke nikad. Znači nikad. Znaš šta, hvala vam ljudi, joj, obožavam vas, bre. Slušaj, idem da javim čoveku svirate, obavim neke stvari pa se vraćam. Ajde, ajde. Dajte ljudi, pa mislim, pa šta sam mogao, pa brat mi je, pa tede u frci. Pa izvini, Zeko, sad ako je tvom burazeru frka, band mora da se blamira tu pred celom školom ili ko će biti toći tamo. E, ako ćemo, realno, ona se okupi ovaj band. Ljudi, mi smo rock band. Znači, sviramo rock. Ako se pročuje da sviramo narodnjake, gotovi smo. Ej, i Bora Đorđević je pisao pesme za narodnjake, pa šta sad? Dobro misliš, šta sad? Narodnjaci, narodnjaci. Stefane, izrode. Brate, Tamara, aj ne otežavaj situaciju. Mislim, dosta što je Velisavljević u svo toj priči. Da. A i nemamo iskustva žive svirke. Pa da, Zek, mislim, to jeste i realno kad pogledaš, ako budemo svirali tamo, mislim, ko tamo dolazi, nećemo imati pred kim da se brukamo. Dobri ljudi, znači, sviram, a? Sviram. Sviram. Tamara? Dobro, svirat ćemo. Ali nemojte da širite priču, molim vas. Znači, što manje ljudi, to bolje. Okej. Petrovićeva, nemoj da mi dahćeš na staklo, to treba posle jalja čistim. Aj sad rukom razmaži to. Ajde bre, maš na čas. Jao vas dve. Džaba se šunja. Pa u školu, a ne iz škole. Ajde, maš na čas. Čukanović, ti mora si čuknut u glavu ako misliš da ja ne čujem. Džaba, šapućeš i ti i daj što ti je građen ko skraćeni korner. Ajde bre, maš na čas. Ajde, koji nafis se sveša? Ajde, Rolić. Tiho. Ajde. Ako Čik ima, rekao. Ajde, prijedajte. Sedi dole, slušaj vamo. Tišina, bre! Sluši šta će Čuki sad da nam kaže. Znači ovako.
Srećan kladioničar Samovar Isavljević kladionici. Fudbal, tenis, košarka, hokej, američki fudbal, odbojka, vaterpolo i sve to u prvaka broj 1. Znači, pazi vamo, ja i moj teče otvaramo kladionicu, sve je legalno, ali ko ne dođe dobije keca iz fizičkog, je li jasno? E sad će jedna lepa devojka, moja lepa devojka, Jelena, da vam podeli papiriće, izvoli dušo. Kladionica Versaljević prvo piće besplatno. Daj meni malo više da podelim na republičkom izbjelo. Izvoli. Hvala, Jelena. Kladionica Versaljević prvo piće besplatno. E, ajde daj meni malo više, idem sada na đački parlament pa da podelim ljudima. Izvoli. Hvala, Jelena. Znači, a slušajte sad, mi imamo dobar odnos, ali ako ne dođe na ovo otvaranje, znači noge lomimo, to sve stoji. Naravno, pa ne. Kladionica Versa... Onda šta još imamo? Imamo razne lige. E, lige, azerbejdžanska i to uživo. Kladionica Versaljević prvo piće besplatno. Zeko, goodbye rock'n'roll. Kladionica Versaljević prvo piće besplatno. Turska, dobro, Turska, onda imamo sve. Tako, jeste dobili papiriće, znači očekujemo vas. Alo bre, šta je bre ovo? Šta je bilo Mire Čuki, a? Na neki problem? Ma jok, Anđela, nema potreba za nekim problemima, mislim. Ma nije, pazi, ja i moj teče, otvaramo kladu, sve je besplatno, razumeš, sve je on legal. Ma si naš ovde da širiš biznis. Aj, polazi, znači... Ma nije, brate, ono... Paljba! Ma sve je okej, razumeš, sve je legal. Meni ne... Kladionici, kladionici, reklamiraju školi, malo vreme, malo... Čuki! Za 10 minuta se vratite, štopujem vam vreme. Ili umiđi, ili zizi. Pavi se, kjer je večeš tu na prozoru. Aha, svaka čast. Vidiš? Kad vas čovjek dovede u red, kako i vi znate se ponašati. Uz ovaj flyer dobio mi besplatno piće. Hoćemo da idemo? Ja imam druge planove. Pa daj, brate, pa spoj planove. Piće jedno, piće drugo. Ono malo troje. Ićemo kod mene, kako ceniš. Kako god, ovo tu ovde. Znači ono, sam uvereno, nemaš razloga da pričaš. Pričaš, ne razmišljaš šta rade debili pored njega i odmah ga pitaš, ali držiš distancu. Aha. On se osmehne, ti se osmehneš, budeš žensko. Ispravi se. Budeš žensko. Da slučajno ne pomisli da ti ima ušaci. Znači, sam uvereno sa distancu. Sam uvereno sa distancu. Dobro. Ajde sad, pozvali. Sad? Sad, sad, zvobi, ajde, srećam. Aleksa, jel možeš da dođeš? Reci, bebo. Pa kako si, Aleks? Dobro sam. Ha. Šta ima? Pa, mislila sam... Reci. Hoćeš da posle škole odemo u kafić, u frku, da popijemo čokoladu. Mislim, toplu čokoladu. Aj, tišina, bre, stoku jedna seljačka. Vidiš da pričam s devojkom. Naravno da može, bebo, ali jedino da idemo u kladionicu. Na ovu žurku što se otvara, idemo malo često da se zezamo, popijemo koje piće, ovo, ono. Čujem da će svirati neki trash band, pa možemo da ih gađamo jajima ili šta već ponesemo. Ha, pa zvuči zanimljivo. Ja ti obećam da će biti zanimljivo. A nego, aj, moram nešto pitati. Dođi, priđi bliže. Ovaj, jel ja tebe moram da molim ili ćeš ti mene već jednom da poljubiš, a? Pa je hodnik za fudbal, hm? Ajde svako po metlu i da se to pomete tu. Šta nećeš? Ajde samo probaj da nećeš. I dođem ja gore, ja pokažem malo kako se to čisti, razumeš? Te počistim bre, ko? Kozić! Savice u šestesterci. Tebi kažem, Zvekane. Ajde, ajde. Hoću, prašina se digne. Fudbal u hodniku. Zaista sam vam zahvalan na svemu i drago mi je da sam se vratio. Pre svega zbog vas. Ali, kontrolni će ipak biti iduće nedelje. Ajmo sad, ajmo sad. Sada prelazimo na Nikolaja Gogolja. Razumimo samo pre Gogolja mali znak pažnje.
pažnje od Jovana i mene, izvolite kaktus. Pa, hvala. Kako smo zlatni. Hvala za kaktus. Tamara, 1000 puta sam ti rekla, možeš da dobiješ rak pluća, rak jezika, oštećenja. Dobro bre, Milena, pa trudim se, pokušavam da prestanem. Danas sam samo jednu pokušala. Pa stvarno, osjeća se, šta će ti to? Aj, ladite malo, trudim se. Što je sladak onaj mali crni, a? Bane. Jano, tebi je na prvi pogled svaki sladak. Ali, ako se usudi da joj priđe, odmah dobija šutkar. E, to nije tačno. A odakle ga znaš? To je bubnjar iz mog benda. Ozbiljno? Pa ovo je moj bend. Pa te li baš zdravo za rock band, vidim. Ništa droga, cigarete, beli zubi, dobar ten. Ćao, devojke. Gde ste vi do sad? Pa dobro, pa tek smo sa biologije mogli da pobegnemo. Znaš da jedino kod Miljana imamo prođu. Zeku već znate. Bravo. Da. Zeku, jesi ti proverio bubrege kao što sam ti rekla? Ne. Dobro, uradit ćeš i donećeš mi analizu krvi, urina, urinokulture, oladi, pusti dečka na miru. Počinjem ozbiljno da ti se plašim. Ćao, Štef. Ovo je Stefan, Jana Milena. Bravo. Pa ti delaš zdravo, kao da ti ništa ne fali. Ma ništa bre, ono, jedino što sam slep. Joj bre, Bože, uopšte nisam provalio. Mada, tehnički, ako je slep, to nije bolest. E, pa, bila sam upravo žalim. I, Bane. Ćao. Bane, vidi, ti vjerojatno imaš problem sa helikobakterijom. Znaš, bilo bi najbolje da proveriš da li imaš gastritis, jer on može da postakne čir na želucu, a i mnoge druge stvari. Bane. Jana. Jana, imaš veoma lepe oči. Mislim, ti si najlepše stvorenje koje sam ja ikada vidio u svom životu. Da li bi mi učinila čast da izađeš večera sa mnom, da dođeš kod nas? Mislim, ne večer... A šta je to večeras, a? Pa ništa, imamo neki... Nebitno, neku probu sa bendom. Mogli bismo, evo, da izađemo neki drugi dan na prekstavu. E, super. Aj pali na probu, treba još mnogo da vežbaš. Dobro, izvini ako sam bio nešto mnogo napadan, samo sam... Ćao. Morao sam da pokušam. Super. Zdravo. Ćao, ćao. Šta? Zdravo, narode. Izvinite, malo kasnimo, šta ćete? Jeste se odmorili od juče? Profesorka, hoćete da vam prijavim odsutne? Ma šta ima da upisujem? Ovaj, ali gomila ljudi nije tu. Nemojte posle ja da nadrljam što vam nisam prijavio. Dobro, ko je odsutan? Zeka Rakić, mislim Rakić, Bane Tešić i Stefan Isaković. I Zdravko Čović. Ovako, Stefan i Bane su uvek redovni na časovima, njih zato neću da opisujem, koliko znam i taj Čolić, a Zeka već ima previše izostanaka, zato njega neću da opisujem. A da nije možda zato što ste u šemi sa njegovim burazerom? Aleksa, jel bi ti to možda da odgovaraš? Pa možda bi i odgovarao da ste išta prodavali. Priznajem, malo zaostajem uz gradivom, ali ja ću vam sve to nadoknaditi. Zato pišite naslov. Liševi, pioniri vegetacije. Ništa, taki, ovde smo mi. I vidimo se večeras. A dolazite? Mhm. I ja nosim ovo sa sobom. Sigurno. Pa ne morate, ljudi, to je samo neka tezga, ništa... Računaj na nas, šećeru! E, Jano, ako hoćeš da dođeš večeras... Svi će da dođu. Moji, i vaši, i naši, koji blam, koji blam... Tamara svira narodnjake. Ljudi, pa šta da radimo, već smo se uvalili u ovo, nema nam duge, moramo da sviramo, da se blamiramo. Krate, nemoj više to da spominješ, dovoljno je što me sve ribe kantiraju, sad neće moći više ni seljanke da startujem. E, ljudi, a da se maskiramo u nekoga, a? Možete vi puckati u tim, pustima kojeg Izbegla je jedna, on će meni da mu čistim ja hodnike, ajde bre. Pa ajde, beži bre, smrdi gore nego veca u 4 fele. Da, koliko je dosta, da učinimo što nema prijeca. Stano nas mara kad igramo futbol, nas isteruje, stano. Sami, meni gasi svaki cigar, znaš kako me svaki put... Pa gledaj, ajde, pali ćeš kol! Da li si normalno?
Čekaj bre, nu ludine, dohvatit ću čoveče. Aj bre, ugasi. Palit će školu. Aj, nema veze, nije neka šteta. Čekaj, čuti bre. Čutite bre. Svalite što Milkan spava. Vidi ga, zinuo. Šta ćemo u krevet ovdje? Ima i televizor. Da, telefon. Brati, neki stolovi, stolice. Ne, nije valjda da živi ovdje. Ma nije ovdje. Ko će ovdje da živi? Vidi, ko je šupa ono. Zato on prvi dolazi u školu. 100%. Jao, jadan, meni ga je žao. Ne mogu, zbog svega ovoga što smo pričali, znači moramo nešto da mu napravimo, ne mogu da verujem. Pa daj, dere se stalno. Pa nek se dere, šta vi, kako čovjek živi? Pa dobro to jest. Osjećam se glup. Pa ja se osjećam glup. Čekaj, ajde. Ajde se dogovorimo, čekaj. Šta? Nešto će mi. Ajde s ovo, matori, pa ti predloži, ti si pametan. Znam, kupit ćemo mu posteljinu. Ma ne, posteljinu, si normalan čovječ. Treba nešto što će da mu ostane za sva vremena. Šta bre radite, što ne svirate? Ma nema svrhe bre. Šta bre nema svrhe? Za 5 sati vam je nastup, treba da vežbate. Alan bre, cela škola zna za svirku, svako ko je išta zna o muzici ispljuvat će nas. Biće mega blam. Ja ću biti mega prebijen ako ne budete svirali, čoveče. A dobro bre, otaljat ćemo za toliko, nije problem, čoveče. Patice, pomešali se nešto, stvarno. Ovo što sam vam dao je čista kafanska muzika bre. Srpski evergreen. Čoveče, pa tekst vam je najbitniji, ej. Ako mi kaže nešto što me muči bre, ja ću da odlepim za pesmu. Pravo da ti kažem, rock pesme su poezije za narodnjake. E, to nije tačno. Uostalom, imaš i dobre i loše pesme. Uporedi samo dobre tekstove narodnih pesama i uporedi ove dobre rock balade i vidjet ćeš, čovječe, to ti je sve isto. Samo ljubav na 100 načina. Znači, imaš klasiku. Dvoje se vole, a treći im smeta. Znači, idemo? Da, ajde, idemo zajedno na žurku, jesi srećan, mislim. Alo, Ivo! Ako izađeš njima tu žurku, spustit ćeš sebi rejting maksimalno. Pa kakav rejting, Vrstino? Šta je bilo? Imaš nešto da mi kažeš, a? Šta, Laro, nemaš s kim da ideš na žurku? Pa ono, sad treba ja da ne idem, kao da se smaram sama. Alo, devojčice, seci jezik, zaboravljaš ko je napravio drugu najpopularniju ribu u školi od tebe, a? Vidi sad. Brže. Evo, Gim. Imaš druge planove? Imam neke druge planove. Pa ono, ljubav je lepa, samo dok je slepa. Ti si unela svetlost u moj život, tvoje lice, to je tako prozirno, prozračno, zubi bijeli kao biseri. A dodir to, mislim, nije vero ni pričati koliko je lepo. Majke mi moj. Onda, ljubomora, naravno, večna tema. Jelena, brate, na što to liči? Samo ti šalju neke poruke, ti Vukovi, Stefani, Nikoli, pa sve preš majmuna od mene. Ajde, prekini da me blamiraš ovde. Ali nema nikog zanimljivog. Pa ono kad se zaljubiš u nekog koga mrzeš... Gde si, rodine? Pa nemoj. Šta nemoj, bre? Šta je, bre, bilo? Pa loš tajming. Ono... Sad kad te volim, a ti voliš drugog. Škakar, skotan, šarmantan, pa me kad me pogleda onim njegovim očima, a ja... Jo, dosadna si, sve znam. Strahinja Ilić, waterpolo reprezentacija, znam. To su i oni koji se plaše ljubavi. Vidi, ti me i ja si poslao i sve, ali... Znaš kako, sav sam se izgubio, ja otišao kod one Silvane. U stvari nije ona radila, radila je neka druga ovo. Obdarena, znaš kakva je, uplašio sam se skroz, nisam znao da li nju da gledam, da li u sendviče. I nisam znao da si alergičan na žene, na majonez i ovaj, izvini, mislim, šta da radim? Mrzi me sad da te bijem, ali poslije ću da te olešim od batina. Brate, dali su go, go, go! Imaš priče, ono, o razdvojenim ljubavnicima. Jo, što si sladak. Ti ćeš meni o teoriji haos. I ono, najjača tema je nesrećna ljubav, generalno. Htjela sam da te pitam, da li ti mene uopšte voliš? Okej, deki, okej. Znaš šta ću.
Još ste ovde? No, tu su. Danas sam shvatila da me đaci gledaju kao nekog frika. Prozivaju me, smeju mi se iza leđa. A ja sam uvek bila ortak sa njima i saslušam njihove probleme i pričam o nekim svojim iskustvima, družimo se oni. Kako ih vi natrate da vas slušaju? U stvari, kako ih natrate da vas poštuju? Pa ne znam, znam samo da... Da bi vas poštovali, moraju od vas da dobiju nešto što ne mogu jedni od drugih. Nisam se zahvalio na onoj vašoj podršci posle onog protesta. Mnogo mi je značilo. Ne, hvala vama. Mislim, posle svega. Bilo bi mi žao da izgubim tak prijatelja. I zahtevam potpisan primjerak knjige čim izađe. Dogovoreno. Hoćete da odemo negde na neki čaj, recimo? Halo, deki. E, u školi sam. Javit ću ti se. Može na kafu. Mama. Noć je za spavanje, dan je za učenje. Što učite noću? Neću stići da učim. Znaš da sam rekao da ću da diplomiram do nove godine? Makar učio 20 sati dnevno, moram to da isteram. Ali umoran mozak, teže pamet. Znam, ali ne može drugačije. A sad moram da idem u čitaonicu. Čekaj. A što ne pozoveš ti tvoje kolege da učite ovde? Ovde je toplije, tamo je hladno u onoj čitaonici, a ja bih mogla da vam spremim sandvičiće neke, pa kaficu da vam skuvam, sokići. Znaš šta, ovde stalno radi televizor, zvoni telefon, zuji frižider. Nemam ovde koncentraciju, sve mi odlači pažnju, znaš. Mnogo bolje učim tamo, veruj mi. Mama! E, tata, sad krećem na žurku. Kako žurku, beba? Mama, čoče, već sam ti rekla da idem na žurku s ovima iz odeljenja. A gledaj, jel imaš neki dinar da mi daš? Ne znam koliko ti treba. A šta mi daš? Dakle, ti pare, mama. Ostalo mi ono juče što si mi ti dao. Evo ti, treba i meni nešto da ostane za čitavnicu da kupim soko. Znaš već. Si baš često počela da izlaziš. Pazi da ti se to ne odrazi na ocenu. Hm? Ma, neće. Vidimo se. Ćao, tata. Znači, opet ću sama da večeram. Dobro. Razgovarat ću ja s njom sutra da ne izlazim baš svako veče. Moram idem sad, stvarno. Znam. Da me poljubiš. Nemoj mnogo da se premaraš. Nemoj. Lep si mi. Alo, Pašo. Slušaj, ne mogu ja više ovo da izdržim. A lepo, ne spavam bre noćima. Počeo sam rođenu ženu da lažem. Ne, ne, odustajem, odustajem. Gde bre da ideš sama? Ma tamo samo studentarija ide, bre si normalno. Thank you.
čisto onda povedete kako se apsolutno kliznuo. Zidane fino prihvatio loptu i onda prepun samopouzdanja smestio loptu u mrežu i od 23. minuta Egipat vodi sa 1-0. Divno prihvatio loptu Zidane prepun samopouzdanja. Kaplana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kaplana je moja istina, ženo jedina. Ej, dobro si mi našao, da? Ali dub nisam zaboravio. Lutao sam godinama, sreću tražio. Engleska u prvoj pripremnoj utakmici za svetsko prvenstvo koje se održava u Africi gubi od afričkog tima i to na sred Engleske. Sada Zidane ponovo ima loptu. Izvanredni strelac Mohamed Zidane. Kafana je moja istina, ženo jedina. Kafana je moja sudbina, ona me sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Gadan mačor, majko ti da, načvec levaj. Ženo jedina. Sa malo da se izvadiš. Sa malo da se izvadiš. Ženo jedina. Skoro da se izvadiš. Ona me sebi uzela. Kafana je moja istina. Ženo jedina. Zato od mene sledeći čas na fizičkom, bend dobija jednu solidnu četvorku, svi. A vi svi koji ste došli, deco, vi svi po jednu jaku trojčicu. Ćao, Nađe, vidi, stigla si. Mislim, mi smo upravo završili ovaj... Ne znam da se čula kako ti se čini ovaj... Kako to sve zvuči. Nisam došla da pričam. Ovaj, hoćemo kod mene? Pa, ajde da ostanem ovde još malo, mislim. Aleksa, tek je oko jedan. I što si ti promangupirala, a? Pa, mislila sam da odemo kod mene u Jazbe. A? Odemo kod mene na Gajbu. Toplo i udobno mesto. Pa možda bolje da ostanemo ovde, mislim, celo društvo nam je tu. Hajde da igram, Aleksa. Hajde. Hajde. Ali ovaj da vežbamo ljubljenje, pošto nemaš pojma. E, bilo je odlično. Molim? Pazi, ja inače prezirem tu vrstu muzike, ali nekako imalo je dušu. Pa, hvala. Pazi samo na pojačalo. Zakačiš potenciometar kablom i bas ti se pojačava i stišava. A ja se pitam šta je to. Hvala ti, Paziću. No, da se vratimo na svemir. Verovatno je velika količina energije i kvantnih čestica slučajno prišlo bliže nego što je trebalo i sve je... Bum! Sve je eksplodiralo u... Prelepi svemir. Čoveče, nije ni čudo što voliš astrofiziku. E, a možda sedim sa budućim Einsteinom? Ma nije, pre će biti da ja sedim sa budućom...
Tinom Turner, koja je inače bila prateći vokal i svirala bas gitaru. Pa dobro, ti znaš da se ja ne razumem u te pevačice i basiskinje, nego idem ja do WC-a pa ćemo posle nastaviti, važi? Okay. Čujem da si bio na pripremama. Da, da. Pa kako je bilo? Pa dobro. Igrali ste protiv Amerike, a? Da, pobedili smo ih. Stani. Sanja. Anja, da? Dobro, Anja. Ja imam devojku. Pa šta? Pa... Kako pa šta? A nećeš da je prevariš ako džuskaš malo sam. A i negde sam počitala da vam vezi nije baš u najboljem redu. Ne. E, ipak ste došle. Pa gde da propustimo tvoju prvu svijetu? E, samo nismo htjela da te diramo. Zapričala si s onim klincama i bili ste nam tako slatki. Mada, Mali deluje kao da je alergičan na sve i svašta. Mali je čudo. Mali je. Dobro, neki ide s nama u školu, hm? Lažna uzbuna, nekako su mi nozdrve sumnjičale. E, ljudi, odmah da... To su mi cigare. Bože, otkud ja znam gde su tvoje cigare? Što namori, ti pričaš gluposti, stvarno. Milena, Jano, ma vratite mi cigare! Zdravo, Bojana. Ne, nisi pogrešila. Ovde je Ljubica, momina žena. Sećaš se, upoznali smo se. Momiša je zaboravio mobilni telefon kod kuće. Žurka u studenjaku? Ne, mama je na fakultetu u čitonici. Sa kolegama tamo uči. Čekaj, šta si rekla? Žurka u studenjaku? Halo? Halo, Bojana? A me čuješ? Ne, momiš. Čitonica. Aleksandre, idemo ovdje, svi nas gledaju. Pa ajmo kod mene. Uzet ćemo neki film, neko pićence, palit ćemo kamini. Daj, Aleksa, mislim, ne znam ni kako treba da se ponašam, ti si mi prvi dečko, čoveče. Pa pokazat ću ti ja kako, veruj mi. Ajde, oćemo. Neću. Daj, još da idemo do WC-a na brzaka. Kretenu jedan. Koji si ti klink? Idem ja po piće. Ćao, jeco. Ćao. Daj mi jabuku. Pa šta ti, Aleksice? Deluješ mi vrlo nezadovoljno. Aj, pali, smaraš. Ja smaram, a beba ti je tako zanimljiva. Verovatno zato i bežiš od nje. Pa bežim od tebe, ali to tvoj pilići mozak ne kapira. S tobom čovjek ne može ni da razgovara. S njom to samo i radiš. Od nje nećeš dobiti ono što hoćeš. Bar ne večeras. Vidio na Tamarina ortakinja. On je boginja. Pa hajde, priđi! Ma neću, mislim, to postavić ima dečka i onako me šutno. Jo, pa i da ima dečka koju se sviđaš. Hajde, bre, Bane, hajde. Misliš, a? Pa dobro. Tijena, pa kako nema veze što ona ima dečka, bre? Mislim, ne kapiram šta se to znači. Jo, pa rekla sam to samo da ga ohrabrim, šta? Da ga ohrabriš, znači sad ti si sa mnom, ali ako ti priđe neko, ti će šta ona fazan da ode, šta? Ma daj bre, pa znaš da te volim, ne lupa. Da, da, dok ne najđe neko bolje. Stefane bre, ne lupaj. E, a jel jedete vi nešto pre nego što uđete u vodu? Mislim, ja sam čula da ne bi trebalo ništa da se jede. E, ljudi, ste videli možda negde Aleksu? Nemam pojma gde. A, jel ti se cijelo tijelo smežuje kad je dugo u vodi? E, seka je dokaz da i malo slave udari u glavu. Vidi ga s onom, kod da nisu na javnom mjestu. A šta si ti radila s Aleksom do sad? Vezla gublene, a?
Da, Janja, on mi je dečko, a ovo mu je usputna kombinacija. Pa pusti ti Zeku, gledaj svog dečka i njegove usputne kombinacije. Ja ti, Kosta, meni je bolje od klora kad si dugo vode. Jano, sad budi fina i kulturna, dečko ti daje drugu šansu, ne znam zašto. Ko? Ćao. Baš lepo što ste došli. Pa, došli smo zbog Tamare. Evo, joj ćete da pijete nešto? Ne, hvala, imamo piće. Jano, ćeš da igramo? Hoće. Ja ne igram. Dobro, ništa onda. Vidimo se. Ćao. Ćao, upala pluća. Što? Šta? Ti si emocionalni idiot, Jano. Šta je bilo? Otišla ti poslovna pratnja, a? Mane, bre, mislim, znaš koliko mi je glupo što zavlačim devojku zbog ove glupoče? Znaš kako se trulo osjećam? Baš mi žao Nađe. Pa ja ne mogu da kažem da mi je žao Nađe, ali žao mi je tebe. Kako je glupo kad si u neiskrenoj vezi. To te tako muči, oduzima energiju. Da, baš to. Ja nisi mi rekao da je Sova onakav car? Sova? Šta je, sad si prešla na mlađe, a? Kretenu, nisam prešla na mlađe, samo smo se lepo ispričali. Da, ispričali. Sve video sam. E, to što smo pričali pola sata ne znači da se sad ja ložim na njega. Mislim, dobro je, pošto njemu je seks nehigijenski. Molim? Da, bre, pa pazi, on poljubac naziva mikrobiološki holokaust. Šta? Na ništa, da. Šta god. E, pošto je Velisavljević zabranio pušenje u kladionici, ja sam na polju. A ti nemoj da se brineš zbog bebice. Neću, daj. Bebo, kažem ti, Anja je suviše ozbiljno shvatila da devojka treba da preuzme inicijativu. Pa jeste. Ali dečko se smorio, nije mogo da dođe do reči od nje. Počeo, nisam ni ja mogla da dođem do reči od nje. Bebo, ajmo kući. Ma ne mogu, Viktorija, moram da sačekam. Alex otišao jebo piće, a još se nije vratio. Šta je, devojke, pobegla ste od glasne muzike, a? Šta pričaš, baš ste bili super. Stvarno, hvala. Šta da radim? Hvala nam tezku. Hoćete da vas otpratim donekle, a? Pa... Mislim da ne idete sam. Možda bolje da pratiš onu izblajhanu s kojom si bio cijelo večer. Jo, bebo. Nađe je otišla. Rekla sam ti, bebi, li da neće izdržati s tobom ni dva dana. Znam iz prve ruke. Vidimo se. I? Ovoj, pa ja povraćam. Da. Bilo mi muka, pa sad mi bolje. Super. Ovoj, ajde, idemo kod mene. Lara, tako. Ajde, dođi vam. Dođi vam. Slušaj, ti obisno. Lara je devojka koja je pukla s mozgom. Jedan totalni idiot koji je prso i koji hoće da ti složi neku priču samo da bi nas rastorio. Aleksa, ja ne želim da te držim u nečemu ako ti ne želiš. A slušaj, ona je prsla skroz i ona želi da nas rastori i nju nemoj da slušaš. Slušaj mene, slušaj sebe. I imamo sad sjajnu vezu, dobro smo krenuli, ide nam super, vidjet ćemo kako će dalje da se razvija. Samo nemoj da dramiš mnogo. Jel nećeš? I poljubi me. Ajde, Paša, dođiš se desne strane. Dobro, pa zatvori vrata blizu. Uhod se za gelende. Evo, ćuti bre, tiše. Probit ćemo ljubicu. Pazi, peko, paga! Pašo! E, dobro je da smo te doveli u jednom komadu. Pa ćuti, bre, ali... Pa nije bilo tako.
pološavaš. A samo da nas Ljubica ubica ne gne. Ćao, Ljubice. Dobro večer, Ljubice. Smo te probudili, dušo? Niste me probudili, momčilo. Pa još i rano. Moma je uganuo nogu. U čitaonici. Ma malo samo, ne vidim ništa. Učio ob nevide od tras. Jeli? Dole na pot. Da. Sve zbog učenja. A šta si ti, Nenade, radio u čitaonici? Šta bi ja imao s čitaonicom? On samo mene zvao telefonom da ja dođem po njega, da ga dovezem kući. Pa jeste išli u urgentni centar, ali sve u redu? Pa pogledali su ga neki studenti medicine koji su bili s nama tamo. Gole u toj čitaonici i baš spremali kolokvijum iz ortopedije, imali su praksu onda na momi. Ne, oni čitaju tu i ja tu. Spremali kolokvijum iz ortopedije i eto. Ja padnem tu baš pored njih, oni me pogledaju, ali ovo dvoje navalili da me vode kući. Hvala što ste me dovezli, oni navalili da me dovezu, ja nisam, mogao sam i sam. Paše, možeš sam? Ma mogu, ej. Svajo, vidimo se. Laku noć, izvinite na smet. Matori, molim. Ne zaboravi da staviš hladnu oblogu. Ma ne, to imam posla, nisam lude. Ovo, to će Ljubica da me... U stvari, sam ću ja to za 5 minuta, nema to. Ajde. Ćao, hvala. Ćao. Ćao. Evo mi. Noć je tako mala, a kao stvorena za ljubove. Ajde da popio nešto. Samo sam iskrenuo nogu srećom. Nije ništa ozbiljno. I pričaj mi. Kako je bilo na žurci? Ti stvarno misliš da se meni išla na tu žurku? Ove kolege hoće da idu i ja ne mogu, ne znam šta, da sad kažem, ja moram kući. Pa da, samo su te tvoje mlade kolege u kondiciji, pa onda mogu da ustanu ujutru da odu na fakultet. A ti se olešiš uveče i onda se vučeš po kući ceo dan ko prebijen. Dobro, ajde, sad me napadaj, ajde. Pa trebalo bi još gore da te napadam. O, ja se sad dolazi kući, jel? Ne skreći temu, mom. Čekaj. I ne napadaj. A ti, bebo, prođi u sobu i pričat ćemo sutra. Čekaj, polako, Ljubice. Ovo je ozbiljna situacija i urgentna. Moram da reagujem vaspitno kao roditelj. A ti procenjuješ da si ti baš ta osoba koja treba da deluje sada vaspitno? Čekaj, polako. Ona se u posljednje vreme dosta promenila. Teodora, šta se to događa s tobom? Ti, ja primećujem, ti stalno negde žuriš, ti dolaziš sve kasnije. Što je najgore, uvek si nasmejana. Je li bre? Da se ti ne drogiraš? Tata, pa nisam luda da se drogiram. Čekaj, polako, ja ovde osjećam neki alkohol. Ajde, momčilo, preteruješ. Ajde, duni da... Momo, ti si taj koji se osjeća na alkohol. Čekaj, to je nešto sasvim drugo sad. Ovde je ozbiljna situacija u pitanju. Ja sam primetio da se ti promenila. Šta se događa, reci mi? Ti si postala sklona ekscesima. Ti si počela da kriješ stvari od nas. Ti se družiš sa sumnjivim tipovima. Pogledaj kako se oblači, molim te. Ove frizure, šta se to dešava, molim te, Teodora. Tata, stvarno se ništa ne dešava. Nije tačno. Nešto se definitivno dešava. Jeli bre, da nisi u nekoj sekti? Čekaj, molim te, ako si u sekti, sad je trenutak da mi to kažeš, da znam da te izvlačim odatle. Nisam u sekti. Nego... Mama, ja sam... Šta si? Ja imam... Šta imaš? Dečka. Molim? Imam dečka. Alekso, prerano je. Jojke. Ona zloupotrebljava ovo. Radionica Velisavljević prvo piće besplatno.
Boli me ušte ćete mu lome noge, a šta ako dobijemo kečeva iz fizičku? Ne mogu da se setim, nešto sam ja pogrekala, jesu? Ali lepo, to kupio, ovo je lepo, da. Možemo ponovo stala mi kapu u krilo. Ćao. Znači u ovo stalo? Jedino kod Miljana ima ovo proći. Pa ne znam gdje da ga gledam. Gde će biti da ja sedićem? Sedićem? Verovatno je... Izvijem se. Ko da je pravo? Ko da je pravo? Da. Evo je zekla, beba. Tom, kamera, Igo, ti! Igo! Brn, brn. Pa ne da gledam, ti si mi u cen. Jo, daj, parak. Pa udari me, Petre, da prestane. Ma daj, bre, pa kako to ima veze? Evo i kako Đuška s nama. Sliga, Anja, Sonja. Petre, molim ti, izvini, pobjela sam u kameru. Mire, brate. Šta je, brate? Ispojim, brate, papirić. Jelena!